Nestorović Zoran, da ne kažemo mlađi, ali malo bolji brat reditelja. To ćemo tek da vidimo. Dobro, okej, okay, ajde. Da, ništa, koji danas? 12. 13. i 2. Valentinova! Valentinova, da ne kažemo. 107. je u pitanju. 107 kilo. Cilj je ispod 90. Pa ćemo da vidimo. Čekaj, kog datuma smo rekli? Aha, rekli smo 26. je li tako? Da. Da idemo 89.9. Da, idemo na... Dobro. I počinjemo danas, prvi ti je trening, šta se danas radi? Danas idemo 3 sata kretanja. Rekli smo da nam je poenta da nam treći sat bude koji prvi. Odlično. Tako, Kizo. Vidjet ćemo. Sad ti lagano peglaj svoj tempo. Odličan pet. Ajmo. 18. je mart, naš debeli pulen Kizoni i dalje nije spustio ispod stotke. Sljedeće nedelje će da radi motka, to je šiba koju će sam da ubere ako ne bude spustio ispod stotke. Danas sam ga zatekao u krevetu u 11 časova. Znači strašno. I sad idemo malo da ga snimemo uzbrdo. U subotu te Kizoni čeka jedan maratončić u šumi, kako tebi to izgleda? Pa preteći ćemo sigurno. Ja? Mislim da hoćemo, vidjet ćemo. Radujem se, mislim neće biti lako, ali siguran sam da ćemo završiti. Ja. Znači da ide dvocifren broj sljedeće nedelje. Ja se nadam, bolje bi mi bilo. To si mudro rekao, uvidi ga, jel' li? Kakva milinica od vremena. Šta? Ovo je gradosneg. Ajmo. Dobro, nije loš. Bravo. Kizo, ljudi navijaju. Ajmo ljudi, ovacije. Ajmo kreći. Opadneš na put da mi pogineš tamo. Ajmo Kizo, ulica rađa grešnike. Ja sam jedan od njih. Vrhčina. Ajde, pandice moja. Ustaj. Nemoj preladić, naučit ćeš neku jeftiku nešto. Kako da ustanem? Lepo, kako si seo, tako i ustanem. Na početku. Znaš kako kaže umetnik, što zna lećec, nađe i da pada. Al kad padaš, ne moraš ko klada. Ajmo Kizo već u slavu svijetlih visina. To Kizo. Nagni se napred. Ajmo Kizo. Ajde, ima kako nema. Ubrzaj. A si sine, uhvatio zalet, skoro u rikverc da si išao. Nije loše. Ajde ponovno. Ajmo. Bra, nije loš, ajde. Ajde, neću ovaj da mi odustaneš, ajde, ovo izađeš i topčina si. Odmorio si se, čio si, veseo si, lepo vrijeme. Ja. U subotu postaješ heroj, eto vidiš, skoro si se popio. Samo gledaj se, ne strmekneš nazad sad. Nagni se napred, opet stavljaš paralelu nogu. To, zapadaj prste. Zabadaj prste, nemoj pravo staviš. Naprijed, skroz si sediš na dupetu. Naprijed idi. Ajde, vataj sad gore, korenje, ruke, noge. Sa strane, ovdje ti malo suvlja zemlja. Ajde. Gdje? Desno. Ajde. Nema šanse. Ajde, viža si do pola stig. Šta radi, Kizo? Ajde, stigni bar do grane gore. Ajde. Evo ti, vidiš koliko ti fali. Samo pruži rukicu gore. Evo ti grana, bre. Ne ta druga, bre, i drugom rukom. Ajde, ne vraćaj se nazad. Nema nas. Pa padni, šta da ti radim, uhvati se gore, ajde. Ajde, penji se, vidiš da ima šanse, ajde. Dobre, ajde, sad bi opozno se vratiš kroz na početak da odklizaš. Ne daj se Kizo, ne daj se godinama, ajmo, ne daj se generacija. Ajmo Kizo, ajmo. Daj, brato, ne bi smisli.
kao vamo, ja sam pobožni pravoslavni hrišćanin, idem u crkvu, vidi me Bože kako sam dobar. A vidi ovdje, raspio se sine kao ovaj, kako se zove, kurna je Toplica Milano. Još ja ovdje glumim kosovku devojku, ajde. Jer Toplica beš, jeste, ja mislim nema. Moraj. Kizoni da obeduje kad se potroši, Sremuš. Bravo, može, ide! Bravo! .15 okvirno, prošlo dva mjeseca, izgubili smo 10 kila, 10 zarez nešto, odradili maraton. Imamo malo više od maratona, dakle većeš. Da, 45, da. I šta je sad cilj? Pa, 26. čekamo tih ispod 90. Dok, izoni. Uvaćemo kadrić. Ajmo, živane. Stopica kroz prozor i kroz vreme. I uvek nova pitanja. Ajmo, Kizo, i uvek nove teme. To, Kizo. Ajmo, sunce moje, koga sada griješ. Ajmo, Kizo. Ajmo. Gdje si ti prošao? Evo viš pored ovdje. Bravo, Kizo, pandice moje. Ajmo, Kizo. Ajmo, Kizo. Ajmo, Kizo. Dobre. Gazi, gazi, ne koči. Diž nogi. Gleda iz kipe.
Gdje si? Ajde, hodi ispred. Koji je danas datum? 19.6. I šta treba 19. to je 20.6. da bude? A cilj je bio da na vaga pokaže ispod 90. Hoće pokaži? Hoće. Dobro. Tri, četiri, dva, tri, šest, sedam, osam, devet, i još deset, devojke noga. Jedan. Dva. Tri. Pet. Kakva čast. Tri sokole iznad glave nadleće, sokolići. Bra. Mama soko, tata soko i biba soko. I nema opcije da se nešto što nosiš sa sobom, neki bol, nešto, bilo šta god da te žulja, ostrani da ne bude na živo i da ne boli. Te priče da će nešto da se preboli, da će nešto da se prevaziđa, da ne bude rez na živu i da jako ne boli do kosti, do srži, ta varijanta ne postoji. To nek vam pričaju vaši češaši ušiju i ovi vaši prijatelji koji ti pita šta ti je, ma nije to ništa i onda posle 5 dana ti se ne javlja na telefon. Svima nam je nešto i slava Bogu na to. Dobro je da nam je nešto, dobro je da nije tog nečega, da nije, nema tog dela koji treba da se odstrani. Da... Ne tako, Luka? Podrži me malo.